najbolja koleginica svakako večeras i koju ću ja ponovo da poljubim, najbolja voditeljka, svakako jeste voditeljka Dragana Katić, koja je večeras ovde sa nama i ona je dobila Oscara. Gago, čestitam ja tebi. Evo poljubca. Kako je to lepo. Ja sam večeras iskoristio gužu, neka tu Oscari stoje da ih ne nosimo. Inače, kako je Dragana Katić od samog početka Grand produkcije, zaista puno godina u SEO Grand, tako da će Dragana poneti ovaj Oscar i za Grand produkciju, najuspešniju produkcijsku kuću na Balkanu. Tako je, čestitam svima nama i nastavit ćemo da budemo to što jesmo. Tako je, Gago. A za najčitaniji časopis, naravno, nagrada ide kome nego časopisu Skandal. Tako je, Skandal, koleginica Tijana Krasmanović je ovde sa nama, pa čestitamo. Evo, vidiš kako se koleginici kriju, oni iznenađaju sa strane. Čestitamo. Da li možemo da dobijemo Oscara? Ajmo malo hostesice, nešto nisu vredne. Gde su? Tijana, budite vi tu, mi ćemo da čitamo dalje, a stižu ovaj Oscari. Idemo dalje. BN televizija, uspešno poslovanje, jedna od najgledanijih satelitskih televizija, takođe je dobila Oscar. I ja sam tu negde vidio takođe kolegu Bojana, samo da vidimo. Kako skandiranje. Idemo dalje, Gago. Juplanet radio. Kolega Žika takođe je bio ovde, Gago, evo ja mogu već, pošto sam ih sve video. Juplanet radio, najslušaniji satelitski radio, koji posluje već dugi niz godina u celom svetu, najpoznatiji su i evo ih ovde i u Beču. Evo ga Žika, Žile, čestitam, srećno, Bojane takođe, Tijanice, ostanite tu da se slikate sa nama. Dajte ovde, molim vas, Oscara za Žileta i za Planet Radio. Tako je, a mi idemo dalje. Kosmopolis, Kosmo, najčitaniji magazin na teritoriji Austrije. E, dobro, koleginice, dobro nam došli ponovo. Hoćete vi da kažete nešto ponovo ili... Kako da ne uvek, izvolite. Pošto izdavač magazina Kosmo, gospodin Dejan Sudar, nažalost, večeras nije mogao biti ovde, zamolio me, kao najstariju po godinama u redakciji, da vam se zahvalim za poverenje koje nam pružate godinama već, da vas sve puno pozdravim, posebno organizatore, i da se zahvalim uz obećanje da ćemo i dalje da radimo vredno i da vas radujemo sa našim lepim i vrlo korisnim tekstovima. Hvala još jednom. Hvala i vama. A za uspešno poslovanje, najgledanija kablovska i satelitska televizija u dijaspori je naravno Grand televizija. A ko će da primi to priznanje ako ne urednik programa u Grand televiziji Goran Čomor? Hoćemo, hvala. I za ovu nagradu ponećemo nazad to kući lepo. Net televizija plus, takođe Oscar popularnosti, uspešno poslovanje. I kolege iz NET televizije, takođe ako su tu da dođu. TV Kopernikus, naravno, za uspešno poslovanje. E, čestitamo NET TV Plus, tako dobroveče, dobrodošli. Čestitamo. Dobroveče svima. Ja bih samo da se zahvalim u ime NET TV Plus televizije, jedine legalne televizije koja se nalazi širom sveta. Pozdrav svima. Hvala, mi smo divni saradnici sa NET Televizijom Plus. Prva bečka televizija, takođe Oscar za uspešno poslovanje. I takođe, ako su kolege ovde, ja ih molim da dobiju Oscara. Naravno, tu je i Top Music TV, takođe Oscar za uspešno poslovanje. Top Music, je li tako? Čestitamo, evo tu je Oscar za vas. Bravo.